Obožavam Milku, toliko je ukusna. Malo se rastopila. Došla mi ideja. Želim da moja kućica bude najlepša na svetu. Zato ću staviti čokoladice na krov. Ovako. Wow, kako lepo. A sada moram sve rastopiti. Koristit ću fen, sa njim će biti lakše. Wow, pogledajte. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa, ali to nije sve. Na vrh ću staviti veće čokoladice sa bombonama M&M's. Ispalo je još bolje nego što sam zamišljala. A sada treba ukrasiti samu kućicu. Ukrasit ću ulaz čokoladom s čokoladnim bombonama. Biće ne samo lijepo, već i ukusno. Nevjerovatno. Okačit ću još ramu od čokolade na prozor. O da, izgleda ekstra. Ostaje samo da prikačim tablu M&M's. To je to, moja kuća je gotova. Pogledajte kako je čokoladna. Mnogo mi se sviđa. Svaka mi čast. Obožavam Huba Bubu. Sofija je napravila tako lepu kuću. I ja hoću takvu. Ali moja kuća će biti ukrašena Huba Bubom, jer je mnogo volim. Pomoću ovog pištolja koji pravi balone od žvake farbat ću svoju kuću u roze boju. O da, to je jako zabavno. Došla mi je još jedna ideja. Želim staviti žvaku na krov kako bi bio još lepši i slađi. Baš je zgodno što je ova žvaka tako dugačka. O da, jako mi se sviđa moj krov. A višak ću samo odseći. Super! A ovdje je nekako prazno. Moram staviti veliko pakovanje žvake. Eto! Napišite u komentarima kako vam se sviđa moja kuća. Ja sam oduševljena. Pa ne znam, moja Elina kuća izgleda previše roze. Moja će biti bolja. Ukrasit ću svoju kuću vaflama. Ovu ogromnu vaflu ću staviti na krov kuće. Ali prvo je treba poprskati šlagom. O da, ovo je nevjerovatno. Nikad nisam vidjela toliko šlaga. Super, a sada stavljam vaflu. I to je to, moj krov je spreman. Ispada da se na šlag može zalepiti bilo šta. Zato ću dodati malo šlaga ovdje i zalepiti jagodu. I još par ukrasa od šlaga na uglove kuće. I na prozor. O da, kako sve slatko izgleda. Meni se jako sviđa. Napišite u komentarima volite li vafle isto kao ja. Wow, devojke su već ukrasile svoje kuće s polja. A vreme je da se kuće ukrase iznutra. Ćao, devojke. Ja idem da odmorim u svojoj kući. Jo, ovdje je baš prazno i tužno. Moram da dodam par slova na pisaču na zidu Huba Buba. Ispalo je super. A sada moram da naduvam par balona da uvek imam gde da sedim. Pogledajte kako je veliki. I obavezno moram imati aparat sa žvakama. Sad ću izvaditi par žvakica i probati. O, kako zabavno. A kakav je ukus? Wow, to je ekstra. Treba da okačim na zidove moje slike gdje duvam baloni od žvake. A znate šta ću da uradim? Napravit ću ramu od žvaka. O da, to je divno. Pogledajte. Skroz sam zaboravila da stavim nešto na pod. Hoću da imam lep roze tepih. Savršeno. Ova soba je iz mojih snova. Želim što pre da se slikam ovdje da zauvek zapamtim ovaj dan. Super, Miley već potpuno sredila svoju kuću. Hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Kod mene je sve u redu. Upravo sam završila da šaram zidove nutelom. A sad ću staviti čokoladnu fontanu ovdje i ovdje. Obožavam čokoladu. O da, lepota, uključujem. Wow, moja želja se ostvarila. Presrećna sam. Obavezno moram raširiti mekan tepih. Da, tako je mnogo bolje. A još mi treba fotelja. Imat ću fotelju od KitKata.
napišite u komentarima da li volite Kit Kat. Na zid treba da okačim čokoladni ram sa mojom slikom. Dobro je. A čokoladni čekić mogu pojesti. Baš je ukusan. Sad ću uzeti štapić sa marshmallowom i umočiti ga u čokoladnu fontanu. Ne staju džabe ovde. Wow, to je baš ukusno. Obožavam. U mojoj kući je suviše prazno. Moram to da popravim. Okačit ću na zidove sat od vafla. I želim da zalepim nalepnice u obliku vafla. O da, zidovi mi sada izgledaju tako lepo. Rado bih sve to pojela, ali šteta što su to samo nalepnice. Šta je to na čelu? Ne treba mi. O, tačno. Treba mi korpa gdje će biti sve moje igračke. Mede, sad ćete živjeti ovdje. O, kako ste slatke. A sad mi treba stolica. Napravljena je od vafla, zamislite. Mnogo mi se sviđa. A šta još treba? Tačno, nedavno sam napravila ram od vafla. Treba da stavim svoju sliku u njega. To je to, završila sam. Sada mogu da jedem. O, koliko je lepo ovdje. Nevjerovatno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Pomerite se, hitno moram da dostavim narudžbinu. Gde sam to ja? Oho, jesu to jestive kućice. Nevjerovatno. Ova jagoda izgleda ekstra. Sad ću je probati. Preukusno. Šta? A ovdje je ogromna čokolada na krovu. Hitno moram da je probam. O, da, to je preukusno. Ko je ostavio tako lepu čokoladu na krovu? Šta? Kuća od žvake? Pa ja obožavam Huba Bubu. Šta radite ovdje, gospodine? Vratite moju žvaku na mesto. Kakva je to galama? O ne, moja čokolada. On je sve pokvario. Moram da idem. Ćao, čao. Ali stvarno moram da idem. Šta je tamo? Odlazim, a žvaku ću poneti sa sobom. I čokoladu isto. Stani! Svakako ćemo te uhvatiti. Da, nemoj ni pokušavati da pobegneš. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati. I napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik. I zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog valjka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena I moja lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka
budu ova srca na krovu? Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće. I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću i jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored šporet. A ovo je mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O, da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop. Sve kao što voliš. O, ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri?
Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Haha. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike. I naravno 100. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. Da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno, posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. Kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A Roza, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? Moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. Mučiti se sa farbom ni za mene. Ovoj ogradi očigledno nedostaje zelene boje. Sad ću osjetiti moć mog podrigivanja. Da, tako je bolje. Ups, dama je još ovdje. Kako nekulturno. Nisam o takvom komšiji sanjala. Okej, vrijeme je da se zabavim i da ukrasim svoju novu kuću. Onda će mi se sigurno podići raspoloženje. Evo moje palete. Vrijeme je da dodam boje i počet ću od roze. Zatim ću dodati malo plave i žute. Da, odlično mi ide. Oduševljena sam. A šta to radi moj komšija i zašto se popeo na krov? Ne boj se, lepotice, neću pasti. Samo ću učiniti moj krov tajanstvenim. Savršeno. Jo, komšije se ne biraju, šta ću? Tačno, moram i ja srediti krov. U tome će mi pomoći moj konopac. Ja! Da, mislim da će ovaj oblak odlično izgledati na krovu. Kako je to uradila? Izgleda da sam iščupao svoju kosu. I to je dobra ideja. Da, sada moja kuća izgleda još zlokobnije. Ups, ogladnio sam od tog posla. Gdje je moj ručak? Obožavam bubašvabe. Stani! Nemoj jesti bubašvabu. Ne bojte se, neću vas povrediti. Imam drugi slatkiš za vas. Izvolite. Šta je to? Aj, kako gadno. Ne podnosim slatko. Jeste li dobro? Bežite, slobodni ste. Wow, tačno! Mojoj kući nedostaju krila i velika lizalica u obliku srca. Štete što ih Beetlejuice ne voli. Tako su slatke. Jao, kakva grozna komšinica. Kako može da ukrašava kuću anđelskim krilima? Najbolje ukrasu ovi ogromni rogovi. Da, to je prava atmosfera. Sa ovim prozorima nešto nije u redu. Da, ovako je mnogo bolje. Predstavljam vam moju novu lepu kućicu.
Dođite u posetu, ako smete. Jel da, kućice? Shvatila si o čemu sam. Pošto su tvoji prozori moje oči, onda vreme je da napravim vrata u obliku usta. To će biti baš moćno. Stara vrata izbacujem, a sada stavljam gornju vilicu i donju. A također ću nabaviti kućnog ljubimca. Smesti se, prijatelju. To je velika hobotnica. Poješće me. Svaka mi čast, Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Ćao, komšinice. Upoznaj mog prijatelja. Hej! Uplašio si me, Beetlejuice? Zašto tako boli? To je dobra ideja. Vreme je da ukrasim svoje dvorište. Da, izgleda super. Ali to nije sve. Zatim ću napraviti lepu stazu. Pogledajte. Uđite, dragi gosti. U mom dvorištu će biti najlepše roze biljke. Svaki dan će radovati mene i moje goste. O, da, lepota. Jao, za malo da zaboravim na stazu. Učinit ću je mekanom da bih mogla hodati bosa po njoj. Odvratno. Dakle, vreme da sredim kuću iznutra. To neće biti lako. Ima puno posla ovde. U ovaj ćošak ću staviti sto. A na njemu će biti ove divne lampice. A tu će biti ormar u obliku groba. O, da. To izgleda divno. A evo moje omiljene bundeve. Nikako ne može bez nje. O, ideja. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I posljednji dodir. Da. Sad je sve savršeno. O ne, samo ne to. Jao, kako mekani tepih. A veoma je zgodno sedeti na njemu. A zidove ću ukrasiti roze oblacima od šećerne vune. Nedostaje samo slatkog roze stočića i vaze sa cvećem. Ćao. Beetlejuice, šta si uradio? Hej, ti! Cveće uvenulo zbog tebe? Jadne ruže. Dobro je što imam roza medu. Izgledat će odlično ovdje. A ako gladni, poješću žvaku iz aparata. O ne, opet ovaj dosadni komšija. Nije lepo dolaziti bez poziva. Eto ti, marš odavde. To je bilo neočekivano. Barbiko. Tako je. Neka svi znaju da ovdje živi Barbika i vlada ljubav. Divno. Kakva neprijatna komšinica. Šta? Sam si takav? Okej. Hajde da se pomirimo. Ipak smo komšije. Dobro, hajde. Pozivam te na ručak. Prihvatam tvoj poziv. Moram priznati, to je baš lepo. Hoćeš žele bombone? A ti trulu jabuku? Hvala. Svidet će ti se, probaj. A za sebe ne znam. Ove bombone su baš slatke. Fuj, odvratno. Jao, kakav dan.
Dobro, što mogu popiti čaj? Slažem se, čaj je super. Ćao svima! Pogledajte svoje zadatke! Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super! A moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. A zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično! Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično vide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj šta je tamo. Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Biro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje.
Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovo krokodila. Fuj, kako odvratno! Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja! Gledajte! Bananini, boneka Ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da, zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boju našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, stalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo, sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smiješna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde! Bako! Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde! Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija, sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela, ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je. Belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve.
Odlično. Na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno. O, ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukusni i lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O da, klasika je najbolja. Pa, imaš li ideja? Mamice, druže, jesi li ti odavno ovde? Jo, izgleda da jesi. Enid, pogledaj koga ja vidim. Zdravo, kuco, kako si? Kako je sladak? Šta su to one smislile? Nešto se šuškaju. Ti odvrati pažnju čuvaru, a ja ću pokušati da pobegnem. Dobro, jasno. Znam, imam ideju. Hej, gospodine čuvaru! Pogledajte kako je nama zabavno ovde! Šta? Kako zabavno! Enid pleše sa kostorom. Ne mogu. Jako smešno. Moje činije sa kolačima. Ono što se brzo podiglo može slobodno da se jede. Odlična ideja, Enid. Hej, prijatelju, voliš li da grickaš kocke, jeli? Imam poklon za tebe, jedi. Kako je sladak! Odlično, svaka čast, Wednesday! Sada možemo skinuti bravu. Da, odlično. Super, baci kocku! Odlično, skupio sam sve kolače. Ej, gde ste to krenule? Kolači, dobro, posle ću podići. Imamo uzbunu. Moramo hitno da uhvatimo kriminalce. Čekajte, ipak moram pojesti malo. O da, sad sam spreman da hvatam ih. Stanite! Jo, bežimo brže! Stani, osjećam da je ovde neka zamka. Sad ću proveriti. Da, sve jasno. Ispred nas su laseri. Oho, svašta! Wednesday, mogu li ja? Ne boj se, u tome sam majstor! Let's go! Jo, još malo? Da, uskoro sam stigla. Jo, koliko ih ima ovde? Eto, stigla sam, svaka mi čast. Bolje da požurimo. A vidi, evo i mape. Wednesday, molim te, hajde da odemo u trpezariju, gladna sam. Super, hvala. Imam vas! Nema veze, sad ću brzo proći lasere i uhvatiti vas. Ko je uključio alarm? Pa to sam ja. Da, tako je mnogo bolje. Izgleda da smo se otkačile od čuvara. Moramo da podupremo vrata da ne uđe za nama. Gotovo? Čekaj, a šta to tako lepo miriše? Wednesday! Pronašla sam tanjir sa kašom. A moći će da se zasladim? Što?
Fuj, kako je odvratno! Ova kaša suva i uopšte nije ukusna. Ne, povraća mi se. Možda da se provučemo kroz ventilaciju, jeli? Moramo nekako da je otvorimo. U šerpi nema ništa. Ali sam zato pronašla nož. A to je baš ono što nam treba. Enid, vidi šta sam smislila. Jesi li spremna za bekstvo? Hajde, vreme je da bežimo iz ove kutije. Šta da radimo? Čuvar nas je pronašao. Hajde da se sakrijemo. Ja ću se sakriti ovdje. Bravo, Wednesday. A ja idem ovdje. Evo me! Gde su nestale? Čuo sam da su upravo bile ovdje. Kako odvratan čaj. Fuj. Šta je to? Sir od kartona. Odvratno. Ništa nisu ostavili jadnom čuvaru. Da li je otišao? Izgleda da jeste. Jao, Enid, na šta to ličiš? Da, to je zaista smešno. Ovo mogu pojesti? Ukusno. Dakle, sada imam snage i spremna sam da bežim na kraj sveta. Hajde, požuri. Čuvar se može vratiti u svakom trenutku. Ulazi. Koliko ovdje ima pahučine? Uj, to je jako gadno. Izgleda da niko nikad nije bežao iz zatvora kroz ventilaciju. A mi smo prvi. Kad ćemo već stići do izlaza? Ne mogu više da puzim. Umorila sam se. Pauk! U pomoć! Jesi se uplašila pauka? Stvarno? Vidi kako je sladak. Hajde napred, Enid. Da, vidim izlaz. Samo što to ne izlaz iz zatvora, već obična teretana. Mislim da moramo da idemo tamo. Wednesday, vidi kako je super ovdje. Jel mi se čini? Ili je ovo naš čuvar? Baš je smešan. Ja sam tako jak. Sad ću da udarim. Aha. I... Spremna sam. Udarac. Bam. Ups. To je bilo baš moćno. Mogu da vežbam malo? Wednesday, vidi kako mogu. Ja sam mnogo jaka. Da. Obožavam sport. A sad je vreme da podignem ovo. I da, ja sam pravi Hulk. What? Jao, Enid, mi ovdje zapravo bežimo iz zatvora ako si zaboravila. Daj da ti pomognem. Ovo je dobra ideja. Šta? A šta si smislila? Pazi se. Hajde da probijemo taj zid. Da, hajde. Idemo! Ups! Uspeli smo, svaka čast. Da? Čekaj, šta je ovo? Toalet? Ne? Bežati kroz kanalizaciju definitivno nije najbolja ideja. Odvratno, fuj! Moram zatvoriti to. Pogledaj gore. Da, a možda da pokušamo da se popnemo gore? Hajde, Wednesday. Ja ću ti pomoći da se popneš tamo. Siguran sam da su negde blizu. Jeste li vidjeli ovu sliku? Da, to sam ja. Nekada davno. Ali mogu se prisetiti mladosti. Čekajte! Mislim da znam gdje da tražim Wednesday, Enid. Da, pobegle su kroz rupu u zidu. Evo vas! Nećete pobeći od mene. Ajoj! Eto ti! Uključite svetlo! Svaka ti čast, Enid. Hajmo. Ne vidim ništa, stanite! Svakako ću vas uhvatiti, gde ste? Već smo sasvim blizu. Da. Ovo je soba čuvara. Odakle nas posmatra putem kamera. Kako je smešan s ovom kantom za smeće na glavi. Vidi, to moja slika. Na njoj sam tako nesrećna.
Vidi, ovo je njihova uniforma. Hajde da se presvučemo da nas niko ne provali. Ajde. Lepo ti stoji. Hvala. A vidi, Wednesday, sad sam ja čuvar i sve kontrolišem u ovom zatvoru. Hajde, čuvaru, dok nas nije uhvatio pravi čuvar. Hej, zašto su ova vrata zaključena? Kako da ih otvorimo? Ključ bi trebalo da bude negde u blizini. Traži ga. Da li ste ga možda vidjeli, jeli? Nikad nećemo izaći odavde. Našla sam ga. Ozbiljno? O, svaka ti čast, najbolja si. Spašene smo. Bežimo na krov. O, ovdje je helikopter. Ovo je najbolji plan bekstva od svih koje znam. Stanite! Ne! Ojuj! O, Wednesday vidi, a mi pohlećemo. Zbogom, čuvaru. Da, ne zamerite nam. Ćao, čao. Ne! To nije fair! Nećete nas pobediti, da! Ne plašimo se vas. Hej, nemojte se tako ponašati u kuhinji. Zaustavite bitku. Bolje počnite da spremate tortu. To vam je prvi zadatak. A vreme je krenulo. Odlično, mi volimo torte. Kore su tu. A evo fila. Tede, stavljaj kore. A ja ću da ih mažem filom. Tako je. Gotovo. A sada sljedeća. Svaka nam čast. Torta je super. Odličan smo tim. O, druže, a hoćeš mi dati malo fila? Hoću i ja da premažem tortu. Da, treba staviti što više da bi torta bila što ukusnija. Da. Super. Ej, šta radiš? Ne, samo ne u mene. Ups, pogodio sam šefa. Ko je to uradio? Usput, fil je baš ukusan, svaka čast, momci. Šefu se svidjelo. Dobro je. A sada hajde da dodamo čokoladice. One će učiniti svaku tortu lepšom i ukusnijom. Tako je, stavit ćemo KitKat čokoladice u krug. Gotovo. A sad ćemo dodati Skittles bombone. Ispalo je super. Naša torta je baš lijepa. I dečaci, smirite se. Dobro. Hajde da ukrasimo tortu ovim kolačima. Šta misliš? O, to izgleda super. O, došla mi je odlična ideja. Daj da te slikam. Nasmeši se. Hajde, Jane, osmeh. Pa dobro. Odlično, Jess. Od ovog kolača mogu napraviti smajlić. Kao sa slike. Sad će naša torta biti dobrija i veselija. Jesi za još par slika? Super, Jess! Ti si prava model! Pogledaj, naša torta je divna! Ukrasili smo je najboljim smajlićima. Cool! Stvarno planirate da pobedite sa tim? Gledajte šta mi imamo. To je čovjek pauk. I on će držati sve slatkiše uz pomoć paučine. Naša torta je spremna, šefe. Gledajte. Dakle, nemate više vremena. Spreman sam da probam vaše torte. Ko je prvi? Devojke, hajde vi. Odlična ideja sa smajlićima. Sviđa mi se. Da, ukus je super. Svaka čast, devojke. Ponosan sam na vas. A šta je kod dečaka? Torta sa čovekom paukom izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Sviđa mi se. Da, to je zaista ukusno. Svaka vam čast. Bravo, prva nagrada je vaša. Da, juhu! Najbolji smo. Drugi zadatak je spremiti rolnu. Imate 5 minuta. Hajde. Odlično, hajde da krenemo, Jess. Hajde jače, tako je. Bravo. A dok ti mutiš testo,
Ja ću rasporediti boje po činijama da bi naše testo bilo šareno. Da, tako je. Svaka boju u svoju činiju. A sad ću u svaku činiju dodati testo i promešati to. Wow, pogledaj kako lepe boje su ispale. A sad mi treba tiganj. Dodat ću malo ulja. Super. I sipat ću testo različitih boje. O, divno. Kakav miris! Dakle, prva palačinka je spremna. Možemo početi da pravimo sljedeću. O, vidi šta rade devojke. Prave šareno testo. Ne trebaju nam vaši poljupci. Mi ćemo da pržimo meso. Gledaj. Bacaj, Quentin! Hvatam! Jesi siguran? Dobro, onda hvataj! Da! Super, mi smo odlučanti. Meso je već spremno. Sad ga treba iseći na komade. Treba mi nož. Brzo ću to ja. Ej, pazi sa nožem, prijatelju. Ostalo je malo vremena, tako da ću učiniti sve brzo. Tako je. Hej, ja sam htio da ga isečem. Pa dobro. Ne ljuti se, ja ću to brže uraditi. Izgleda da sam odsekao sebi prst. U pomoć! Umirem! Kakva je to buka? Šta je to? Kako si to uradio? Poverovali ste. To je bila šala. Sa mojim prstom je sve u redu. To je bio prank. Prank? Ne smete zavitlavati, šefa. Uzimam ovaj nož. Nećete ga dobiti više. Ne. I kako ćemo sad iseći krastavac? Eto ti, smisli nešto. Ali kako da ga isečem bez noža? Znam kako da uradim to. Super, ja sam genije. Bravo! Hoću ja da probam. Bacam! Wow, to je genijalno. Naša rol ne skoro spremna. Ostalo je dodati piletinu. I... Daj da probam. Ej, to je za šefa. Šta to radiš? Dečati su tako smiješni. Phoebe, hajde da spremamo. Stavljaj Nutellu. Neka naša rolna bude čokoladna. Da, super. Odlično. A ja ću dodati sladoled. Stavit ću 2 kuglice u sredinu. A zatim ću dodati žele bombone i marshmallow. Pogledaj, naša rolna izgleda nevjerovatno. Da, sviđa mi se. Svaka nam čast. Naša rolna u poređenju sa njihovom izgleda slabo. Kako to? Ted, šta ti je? Imam ideju. Hajde da obojimo rolnu u zelenu boju i da napravimo smešnu facu. Aha. Tako je. Da, kako lepa boja. Sada faca. Vidi. Sada to liči na tebe. Super, jel da? To je to, dragi timovi. Ko će da počne? Devojke ili dečaci? Šta je kod vas, momci? Izgleda jako zanimljivo. Kakav je ukus? To je prelepo. Bravo. To je super. Da vidimo šta je kod devojka. To je slatka rolna. Sad ću je probati. Ova je ukusnija od prethodne. Da, baš je dobra. Sviđa mi se. Dakle, mislim da već znate ko je pobedio. I to su devojke. Hvatajte nagradu, to je za vas. Da, super! Najbolji smo. Posljednji zadatak je kakao. Dajte sve od sebe. Hajde, počnite.
Hajde odmah da počnemo. Sipat ćemo mleko u čašu. Tako je. A sad nam treba bušilica. Ubacit ću unutra kašiku. Zatim ću uzeti kakao prah. I sipati ga u mleko. Da još malo. To je to, sada možemo da mešamo. Da, hajde. Kako moćno. Super ispalo. Da. Ja, momci su tako neuredni. Dakle, prvo će nam trebati čokolada. Uzet ću čokolade različitih boje. Svaku boju ću staviti u odvojenu činiju. Tako je. Gotovo. A sada treba istopiti čokoladu. Uradit ćemo to uz pomoć fena. O, da! Odlično nam ide. To je baš zabavno. I šta je to? Phoebe, ne umetaj se. Imamo izazov. Dakle, posle toga kad smo istopili čokoladu, sipat ćemo je u kalupe i zalediti svojim ledenim dahom. Hajde, jesi spremna? Uspeli smo! Pogledajte šta smo napravili. Unutra ćemo staviti kakao i zatvoriti drugom polovinom. Sad imamo puno čokoladnih bomba. Ostalo je dodati mlijeko i to je to. Kakao devojka izgleda mnogo bolje nego naš. Mislim da će oni pobediti ako hitno ne dodamo nešto ukusno. Možda cupcake. Evo ga. Hajde, druže. Treba nam ovo. Još malo, hajde. Da. Iseći ćemo sredinu. A zatim sipati kakao unutra. Ovako. Gotovo. Mi smo završili. Odlična vest. Uskoro ćemo saznati pobednika. Ali prvo ću probati vaše piće. Prve su devojke. To je baš dobra ideja s ovim kuglicama. Sviđa mi se. Promešat ću i probati. Veoma ukusno. Svaka čast. No, šta je kod vas? Kakao u kolaču. To je baš originalno. Sad ću probati. Da, to je božanstveno. Umočit ću kolač u kakao. Da. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. Izvinite, devojke. Ova nagrada je vaša, momci. Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov. I odmah nisam imala sreće, dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće? Ali možeš prvi probati svoje žvake. Goram nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, a ja moram da podižem đubre? Eto ti. Ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jao, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivač su aktivirane. Jao. Sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću joj dozvoliti da naduva balon neće od mog. Šta si uradio? Strašno. Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve. Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redu, džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno, da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat.
To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jednu pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani. Prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Imam jednu ideju. Probušit ću balon s pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir, pa žuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ću morati da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Oh no! Jao, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moji su ukusnije. Mila, jedeš prva. Okay. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti, ali za takvu malu hranu uvek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada. Neka sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Alex, a ti? Okay. Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Bolje da ga podcepam. Ovako. Joj! Kakav užas! Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedem ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Awesome! Jesti nar je dosadno. Bolje da napravimo od njih lep sok. Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jao, koliki je! Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem. Lako ću to izbrisati. Joj, dobila sam samo jednu limenku kole. Ja imam više. Pogledaj koliko je Mila dobila. Da, gledajte, imam kulu od Coca-Cole. Ali ja ću prva piti. Bar negdje sam imala sreće. Kola je uvek ukusna. A još posle kole uvek priča stomak. Come on! Smislio sam dobru ideju kako da popijem svu kolu odjednom. Prvo moram sve da otvorim, a nakon toga će mi trebati slamčica koju sam napravio pre par dana. Jo, to je super ideja. Kola je tako ukusna. Jo, sad će nešto da izađe. To je moćan rik. Nego šta ste mislili, ja sam ipak dečak. A ja više volim Pepsi i dobila sam jednu limenku. Odlično. Nemoj, sad će sve pasti.
Pa šta, neka padne, ali sad se neće morati da penjem gore. Hajde da se kladimo da ću popiti sve to odjednom. Hajde, Mila, verujemo u tebe. Hej, nemoj samo da bacaš đubre u nas. Baš tako, to su limenke, jako boli kad te udare u lice. Žao mi je, ali ne mogu da se zaustavim. Mila, šta ti je? Jesi li videla svoj stomak? Jesam, to su gasovi. A, bežite svi. Ovo je hitan slučaj. Jao. Mila, više nikakve kole. Ni neću više. Nisam žedna. Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. O ne, smrdljive čarape. Ozbiljno. Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape. Ozbiljno. Dobro, lago meni. Ovo je odvratno. Ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je oberem? Je li? Kako prljava. Sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se sudržim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. O, znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. To je super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. A? Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? O, evo je. Hvala što si je oprala, devojčice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Oj, kakav užas. Hajde zajedno da skinemo pokopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super. Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Enid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila. Ali više sigurno neće krasti tortu. A Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna, ali meni se sviđa. Bila si u pravu. To je ukusno. O, imam ideju. Ruke gore, ovo je pljačka. Torta će biti moja, ha? O, da, konačno se mogu nasladiti. Enid, vreme je da kaznimo tog lopova. O, zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Papir, kamen, makaze, ja sam pobedila, ha? Devojke, hajde da vidimo šta je tamo. O, to su nudle. Ja ću da ih jedem. A ja ću da ližem. Ja. O, eto, ja neću ništa. Šteta. Dakle, da vidimo. O, ne, to nisu nudle, a to su larve, fuj. Smirite se. Kako ipak dobro što ne radim ništa. Drži se, Julie. Tebi se nije posrećilo? Da, upravu si. Ajoj, jadna ja.
Ne možete da zamislite kako se plašim da jedem to. Užas, užas, užas. Ne mogu da verujem da sam uradila to. Fuj. Hoćeš oprati zube? O, da. Hvala puno. O, kako prija. Super. Sad se osjećam mnogo bolje. Eto, završila sam. Wednesday, prijatno. Mirno, imam plan. Dakle, treba dodati vatre. Tada neće biti tako odvratno ih jesti. O, da. Tako je mnogo bolje. Vreme je da probam. Uzet ću šta biće. Ne mogu da kažem da je to ukusno, ali može da se jede. Da. Uj, nama je čak gadno i da gledamo to. Hoćete da probate? Ne, sklonite od nas! Da vidimo! Šta? Prazna žvaka? Ne razumem. Jao, izgleda da je ovu žvaku već neko jeo. Hajde da uzmemo kartice, izvolite. Da vidimo, da ližem. O, da, dobro je. Ne, samo ne to. Dobro, Wednesday, ti si prva, hajde. Možeš da ližeš žvaku koliko god hoćeš, a ja ne žurim, ne brini. Devojke, pomozite mi da je odlepim. Hajde. To nije lako. Užas. Ma, ova žvaka nas sigurno zavitlava. Da. I šta da radimo? O, devojke, imam ideju. U rancu imam mnogo korisnih stvari za svaki slučaj. Sad ću da vam pokažem. Gledajte. Pokušat ću sa ovim da otkinem žvaku. Hajde. Oho, bravo, Julie. Svaka čast. Gotovo. Izvoli, Wednesday. Baš ti hvala. O ne. Zar ću stvarno morati da pojedem to? Odvratno. O ne, Wednesday, šta si uradila? Kako smešno. Julie! Odvratno. A to je stvarno bilo smešno. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja otvaram. O, to su žele oči. O, super. Da vidimo kartice. Da li me zavitlavate? Da, blago meni, ja ću da ližem. Ja da jedem. Mogu li ja da počnem? Hvala. Ovo želeoko je divno. O, baš mi se sviđa. O, a ovo je još bolje. Smislila sam, treba da poližem svakako. Mislim da preteruješ. Dosta. Super. Dovoljno, prestani. Ne, nisam još završila. Vrati mi. What's the matter with you? Wednesday, baš si smešna. Baš me briga. To je mnogo ukusno. O, da. Šta vam treba? Posluži se, Julie. Ovdje će biti dovoljno za sve nas. U pomoć. Hoćeš da otvoriš? A ti? Ja da. Dakle, da vidimo. O, žele u flaši. Super, juhu. Da vidimo. Wednesday nema ništa, a ja ću da jedem to. A ja da ližem. Imali smo sreće, super. Hoćete već početi da jedete? Naravno, vrlo rado. O, kako to lepo izgleda. A ukus je još bolji. Hej, daj to vamo na mene red. Ali nisam još završila. Baš si bezobrazna. Oho, pogledajte. Jezik mi je postao šareni. Oho, nevjerovatno. Hoću ja takav. Bila si u pravu, Enid. To je mnogo ukusno. O, šta se dešava? Devojke? Pogledajte kako sam lepa. Cool. Jao, izgledate glupo. Hajde da častimo Wednesday da se ona ne ljuti na nas. Wednesday,
Otvori usta. I šta to radite? Ne želim da jedem to. Kakav užas. Baci kocku. Kakav užas. Šta mi je? O ne, gdje je moja crna kosa? Ma daj, lepo ti stoji. Ja ću prvo da okrenem krug. Blago meni, jako volim kobasice. Dobro, šta sam ih dobila? Tačnije, dobila sam jednu veliku kobasicu, super. A sad ćemo da vidimo šta ću ja dobiti. Jo, htjela sam nešto ukusno, a ne gadnu bubašvabu. Možda još nije kasno ponovo da okrenem krug? Ne, neću dozvoliti. Da li stvarno želiš da jedem ove bubašvabe? Smrde i puze. Ne, neću. Jako se bojim. Ako ne želiš lepo da ih pojedeš, bit će loše. Vreme je za krug kazne. Ne, poješću ove bubašvabe. Iako će upropastiti moju lepu picu. Napali su moju ruku. Ne pristajem na to. Julia, šta ti čekaš? Vreme da i ti pojedeš kobasicu. Potpuno se slažem. Mislim da ću napraviti hot dog od pice sa punjenjem od kobasice. Vidi koliko je velik i lep. Nisam probala ništa ukusnije. Kobasica savršeno dopunjuje ukus pice. To je mnogo bolje od običnih hot dogova. Julie, teraš me da ugrizem tvoju picu? Vrlo rado ću to uraditi. Šta to radiš? Ko ti je dozvolio da mi diraš viršlu i picu? Daj mi to. Kako te nije sramota? Jedi svoje bubašvabe. Neću, vidi koliko ih ima. Očigledno žele da pojedu moju picu. Jo, stvarno ih ima puno. Sklonite se od mene. Dajte mi barem da probam picu. Jao, skoro mi ništa nisu ostavili. Pa, tako je čak i zgodnije. Upravo je pojela bubašvabu. Kakav užas. Izgleda da mi se neko useli u usta. Napolje. Jao, Mila sad ima kraljevska bubašvaba u ustima. Mogu li ja prvo da okrenem krug? Pitam se šta ću dobiti u ovoj rundi. O ne, samo ne crvi. A bit će mi drago da dobijem žvaku. To, volim hubabubu. Lepota. Sad je moj red da okrenem krug. Šta? To nije fair. Zašto neko dobije žvake, a neko pileće noge? Mrzim ih. Baš su gadne. Da, jadna ti. Bolje jedi svoju hranu brže. Stvarno, šta to čekam? Vreme je da stavim svoje žvake na picu, da bi bilo lepo i ukusno. Žvake su duge i lepe, tako da će pica 100% izgledati cool. To je to. Kako ti se sviđa? Mislim da izgleda ekstra. Stvarno izgleda super. Sigurno bolje nego kokošje noge. Usput, smislila sam odličnu ideju. Mila će biti oduševljena prankom koji sam smislila za nju. O, šta je ovo? Ne, to je previše. Bolje da turaš to ne meni u lice nego u svoju picu. Tako će biti mnogo bolje. Zašto mi je ova kazna? Mogla bih da uživam u ukusu pice, ali morat ću da patim zbog ovih nogu. Kako je? Julie, jel ti se sviđa? Jel ukusna pizza? Još me izvezaš. Jedi bolje svoju picu. Lako. A rado ću pojesti lepu picu. Kako je to cool. Nisam znala da pizza sa žvakom je tako dobra kombinacija. Toliko je ukusna da ne želim da se zaustavljam. Ovo je najlepša pizza koju sam ikad jela. Sad je vreme za veliki balon. Jo, stvarno je veliki. Što je veći balon, to glasnije puca. Šta se desilo? Gde sam? Ne vidim ništa. U pomoć.
Ovo je dobra prilika da se otarasim pilećih noga. Bez njih pizza je mnogo lepša. Julie, misliš li da nisam ništa videla? Ne, videla sam sve. Zbog svoje prevare morat ćeš da se suočiš sa točkom kazna. Nadam se da će mi ispasti nešto bezbedno. Dobro, kiša je čak i prijetna. Ako je to kiša od kokošjih noga? Jo, u pomoć. Udavit ću se. Pomozite mi. Julie, izgledaš jako smešno. Ok, da vidimo šta ću dobiti ovaj put. O da, blago meni. Dobila sam gumene oči. Mogu ih ne samo jesti, već i igrati se sa njima. Vidi, Mila, imam oči na prstima. Dosta smenja, vreme je da probam oči. Kakvi su? Jel ti se sviđa? Mnogo. Sigurna sam da će pizza sa njima biti nevjerovatna. Hoću i ja nešto ukusno. Nešto ukusno, a ne hobotnicu. Jo, tako su gadne, ligave i mrske. Ne mogu ni da zamislim kakva će biti pizza sa njima. Mislim da će biti odvratna. Sigurna sam. Jao, jadna ti. Ne zavidim ti. Ja sam sigurna da će moja pizza biti prelepa. Čak i izgleda lepo i prijetno. Lepota. Kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. I ja bih htjela da probam gumene oči. Svako bih hteo. Čak i sama sebi zavidim što sam pojela tako lepu pizzu. Sad mi oči izlate iz usta. Julie, ti se kao i uvek glupiraš. Samo sam vrlo dobro raspoložena. Mila, zašto ti ne jedeš? Nadala sam se da se nećeš setiti. Ne želim da probam ove hobotnice. Nadam se da se neće zalepiti za mene iznutra. Jadna Mila, gadno mi je čak i da gledam to. Naravno, jer su to hobotnice. Lepo mi se za jezik. To je odvratno. Julie, Misliš da je to smešno? ne, to uopšte nije smešno. Sad ću ti pokazati. Joj, šta je to bilo? Kako se usuđuješ? Sad shvataš da hobotnice uopšte nisu smešne. Džaba si to uradila. Drži se. Sad ću ti strpati ovu pizzu u usta. Celu. Onda sigurno nećeš pobeći od ovih hobotnica. Eto ti. Uj, to je odvratno. Julie, ti si baš zla. Ne, nisam. Prijatno ti. Hajde, papir, kamen, nokaze. Pobedila sam. Dakle, ja ću prvo da okrenem krug. O da, to je pomfrit. Volim ga. A da li voliš bubašvabe? Dobit ćeš ih. Julie, znaš li da varati nije dobro? Vrati krug u položaj u kojem je bio. Ili ću morati da okrenem točak kazne. U redu. Evo mog krompira. Ima ga baš puno. Miriše baš lepo. Jedva čekam da probam. Julie, sad je tvoj red da okreneš krug. Tako je, nadam se da ću ja dobiti nešto lepo. Molim te, nešto ukusno. Ne, šta god, samo ne beli luk. Jako smrdi. Čudno, nema ga. Dakle, neću morati da ga jedem. Pogledaj bolje. Stvarno osjećam miris. A, zašto su ga ukačili na mene? Odvratno. U redu, prvo ga moramo očistiti. Imam čak i posebnu kutiju za to. Prvo moram staviti u nju sav beli luk. I za nekoliko sekundi beli luk se pretvara u oguljeni beli luk. To je to. Sa njim mogu napraviti vrlo lep crtež na pici. Naprimjer, srce. Odlična ideja. A ja ću uz pomoć krompira preneti svoju emociju radost. To jest nacrtat ću smajlić. To je mnogo bolja crca. Kako da ne? Samo si ponovila za mnom.
Ne može ništa da bude bolje od mog srca. Da, ali sad to srce moraš pojesti. Jo, kako da ga jedem? Srce je tako lepo. Dosadilo mi je već to. Vreme je za točak kazne. Prokletstvo, nemam sreće danas. Sad moram ne samo pojesti pitu sa belim lukom, već i da napravim od nje koktel u blenderu. Ja imam blender, ne brini. Čak me i zanima šta će ispasti. Mislim da je nešto vrlo gadno. Sada ćemo to saznati. Hajde, probaj. Ako povratim, Mila, ti ćeš biti kriva. A sigurna sam da ću povratiti. Da, izgleda zaista gadno. Kao da mi je kanta za smeće u ustima. Sa ovim mirisom sigurno neću dugo izdržati. Fuj, ali to ne znači da ja moram to da mirišem. Fuj, držite me, padam. O ne, beli luk je čak i Milu uništio. Kakav užas. Ovdje sam, dobro sam. Jo, imam pomfrit na licu. Super. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti poki štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj i izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas. Ajoj. Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti, eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je, eto ti još. Ajoj, o ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra. Treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta. A sada uključujem. Nadam se da ću uspeti.
hajde. I... Molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. A treba ga ugrejati senom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sačekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A ne moj. Ne, bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap.
Preliču moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. A šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super. Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smiješno. Ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je. O da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Šta ona radi? Ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. To je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrti. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svoju tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. Smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza odluka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. A od belog luka mogu napraviti lepe latice. Samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. Ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. Vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plaći, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem.
i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Let's go! Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Ha! Wow, bravo, Mike! Svaka čast! Hvala! To je prelepo! O da! Što je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš ti hvala! Super! Da, O ne, ja sam dobio ljut wasabi! a ja imam moje omiljene čokoladice. To! A mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Oh, yes. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasim moju tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno! Nego šta si mislio? Eto, mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super! Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro. Kako god. Eto ti, eto! Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice? To su ljute papričice. O ne! Kod mene su želeoči cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. All right. Rekao sam ne može. Dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti ih sa strana ovako. O, da, Mike, vidi. Super. A sada probaj. Prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno? Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas.
Sad ću te spasiti! Izvoli! Kakvo olakšanje! Hvala, Mike. Super mi je! Dakle, ko će da počne? Hajde, Jess. Šta je maš ispod poklopca? Wow! Koliko šarenih konfeta! To će sigurno ulepšati tortu. Tako je. Quentin, a šta je kod tebe? Opa, ja imam Skittles bombone, cool. O, Quentin, blago tebi. Dakle, počnite da ukrašavate torte. Biće veoma ukusne i lepe. Moja sigurno hoće, jer sam ja dobio Skittles bombone, a ne neke glupe konfete. Dakle, otvorit ću pakovanje. A sada gledajte. Poređat ću bombone po bojama. O da, to je baš lepo. Mnogo mi se sviđa. Quentina, šta će ti fen? Video sam na TikToku dobar lifehack. Treba ugrejati Skittles i sipati ga na tortu. Pogledajte kako cool. Sad će moja torta biti sa lepim šarama. O da, super. Ali želim dodati još nešto. Šta? O, tu je med, super. Da, poliću tortu medom, tako će biti još slađe i ukusnije. O da, izgleda prelepo. A na med ću zalepiti još Skittles bombona. Da, imat ću veliku Skittles kulu. Sad čekajte, brzo ću ja. Oho, Quentin, to je genijalna ideja. Ti si pravi mađioničar. Wow, izgleda kao da pakovanje visi u vazduhu, a iz njega se sipaju bombone. Meni se ne sviđa. Moja torta će biti mnogo bolja, a već sam pripremila šareni fil. Iscedit ću ga oko torte. Onda, odlično mi ide. Prvo ću uzeti ljubičastu boju, onda plavu. Zatim roze. O da, pogledajte kako lepo. A sad mi treba lopatica da bih sve to razmazala. To je baš zabavno. Oho, sada tvoja torta je mnogo bolja. Quentin, Jess ne zaostaje od tvojih kreativnih ideja. A sad ću zalepiti trake od papira, ali ostavit ću malo prostora između njih. Tako je. A vreme ukrasiti sve konfetama. Jess, prestani. Halo, sav sam u konfetama. Jesi završila? Aha, ostalo je skinuti trake. A sad ću iscediti još malo fila oko torte. Tako je, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte. Wow, Jess, imaš divnu tortu. Sviđa mi se. Napišite u komentarima čija torta vam se više sviđa. Quentinova ili Jessina. A sada, najzanimljiviji video, degustacija. O da, baš sam gladan, tako da ću rado probati svoju tortu. Sigurno je ukusna. Oho, zaista jeste. Wow, koliko slojeva ima ova torta. Prelepo. Uživam u svakom komadu. Mnogo mi se sviđa. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jao, Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voće ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. A dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat. Obožavam ga. O, došla mi je ideja. Mogu poređati Kit Kat oko torte, a bit će veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. O da, to je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne? Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično.
Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih. Tako su lepe i ukusne. Divno. I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super. Završila sam. Rado bih probao takvu tortu. I čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. Ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. A mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. I ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kivi zelenu, naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast. Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast. Tvoja torta je tako sveža i letnja. Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo. Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno. Probat ću. Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra. Oduševljena sam. Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. Pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislio da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem.